Kupio je sve timove, pitao je za probleme da ljudi iznesu. Niko neće da iznese. Kako naterati te ljude da iznesu svoj problem, zašto ne funkcionišu dobro, šta je u pitanju, da iznesu svoje probleme. I to je direktor. Svi kažemo, ja kao njihov poslovac kažem da iznesete ljudi. Kad sve ono što imate morate da kažete, jer ni ja, ni dir, ne možemo da znamo za vaš problem ako nam ne ukaže. Čim se sastanak završi, sve neke grupice, sve nešto međusobno komunicira. Ono, da, niko ne kulari, kako se to da prelazi u taj strah. Jer se kroz pitanje može mnogo toga saznati. Šta, zato je dobro otkriti ili tako nešto. Čuli ste za izraz facilitacija, facilitation, ja to ne znam kako da prevedem na naš jezik. Vi imate sad na zapadu posebnu funkciju facilitatora. Znači, facilitator može da bude neko sa strane, ali može da bude i neko iznutra. Znači, postoje treninzi na kojima se, između ostalog, neke stvari koje ja radim sa nekim firmama je baš to. Kako da dođemo do otvorene diskusije, kako da naučimo da postavljamo pitanja, kako da kreiramo atmosferu u grupi, gde će ljudi biti spremni da